Idemo sada do Jagodine, gde nas ovog jutra čeka kolega Dejan Milošević. Dejane, dobro jutro. Kako je jutro osvanulo u Jagodini i šta će danas u tom gradu privući posebnu pažnju? Dobro jutro, Anđela, Miloše, sanjava u Jagodini. Jagodina se polako budi, nema još uvek kiše, ali je toplo, prijatno. 8 stepeni ovog momenta temperatura. Moja tema za ovog jutra je centralni današnji događaj u Jagodini i svakako verujem da će privući veliku pažnju operativno-taktička vežba subjekata iz sistema zaštite i spasavanja Sistem 2021. Zato sam ja sada u službi hitne pomoći u Jagodini i Zorica Vlašković, načelnik ove službe, je moj sagovornik. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste nas posetili i što ste se poklonili pažnju ovom značajnom događaju. Mi smo iz službe hitne pomoći Jagodina formirali dve ekipe, naravno u saradnji sa sektorom za vanredne situacije, sa vatrogasnom službom iz Jagodine. Pre formiranja ekipa imali smo konstruktivne sastanke u dva navrata. Trećeg je obavljena generalna proba gde su naše dve ekipe učestvovale. Ekipe hitne pomoći su u sastavu lekar, medicinski tehničar i vozač i opremljeno sanitetsko vozilo. Kakvi su njihovi utisci posle generalne probe? Vrlo su zadovoljni, ponosni su što su deo tog događaja. Moram da napomenem da je mnogo radnika, lekara i tehničara bilo zainteresovano da budu učesnici u ovom događaju, ali nažalost imali smo samo obavezu da formiramo dve ekipe. Ovde je plan grada Jagodine. Ja ću sada pokušati da pokažem gledalcima na kojim lokacijama će se održati. To su preduzeća Nova fabrika, Miletić Petrol i Zoran Rajzen, dakle to je ovaj deo Jagodine, a vi mi recite šta očekujete ukupno, jer ovo je prvi put na ovaj način ovako obimna vežba da se održava. Očekujemo jedno veliko iskustvo. Prvo, ponosni smo na sve naše učesnike koji su uvežbavali i pripremali se za ovu vežbu i kažem za sve naše radnike, oni će preneti svoja lična iskustva i spremni smo da učestvujemo u svim narednim akcijama. I još mi na kraju kratko recite, pripremajući se za ovaj razgovor, rekli ste mi pomalo u šali, ali da je bilo zaista veliko interesovanje među zaposlenima u službi hitne. Čak i najstariji radnici su želeli. Tako je, tako je. Svi su, zaista su bili zainteresovani i voljeli su da budu deo tog događaja i da učestvuju, da pokažu svoje umeće, na što sam izuzetno ponosna. Zahvaljujem što ste govorili za jutro. Hvala i vama. Dakle, danas je to centralni događaj u Jagodini, toliko o tome Anđela Miloše, a tokom vežbe subjekti iz sistema zaštite i spasavanja prikazat će spremnost u odgovoru na elementarne nepogode. Hvala mnogo, Dejane, na svim informacijama i kaži nam još dok si dolazio na lokaciju, kakva je situacija tu, jel pada kiša? Ja sam na početku rekao, za sada nema kiše u Jagodini, prijatno je, toplo vreme, temperatura 8 stepeni, nema za sada ni one jutarnje gužve u gradu, ali verujem da će biti, ljudi se polako spremaju za posao. Hvala ti mnogo.